nešto, sad ovo je stvarno jedna, ovo je stvarno ozbiljna stvar. S obzirom da nam je pisala jedna devojka po imenu Marijana, neću reći prezime, samo da vas pitam da proverimo prosto tačnost toga ili netačnost. Naravno, uvijek postoji sumnja da neko može da pošalje nešto što je netačno, naravno. Kaže, kada sam pisala da je drugarica Marka Miljkovića, kaže da je neka drugarica Marka Miljkovića imala saobraćenu nezgodu ka putu za Švajcarsku. Reč je, sad ćemo da vidimo, da nema njeno ime. Da, devojka Marka, da, izvinite, dakle. Da, radilo se o Markovoj devojci iz Švajcarske, kao piše, koja je izgubila bebu. Doktori su se borili za njen život i posle 3 dana kome, devojka se probudila, ali da beba nije uspela da se izbori. I da je devojka posle 1 mesec puštena na kućno lečenje. Ona je izrazila želju da Marko sazna šta se je dogodilo, s obzirom da kaže da je reč o detetu koje je, kako kažu, Markovo. Kaže, analize dokumenta iz bolnice naravno postoje, devojka ne želi da priča o tom događaju, jer ne želi da Marko bilo šta sazna. Kaže, znao je da mu je bivša devojka u drugom stanju, ali o nezgodi koja se dogodila još ništa ne zna. Meni da li ste imali? Nije vam poznat, da niste pričali o tome. Dobro. Žao mi je stvarno, rekao bih, nije mi poznat. Dobro. Prosto da proverimo. Da ide po Švajcarskoj i Nemačkoj, to da. Radi je puno, jeste. Dosta dugo radi, da. Ovde po Beogradu isto.